Naša sugrađanka Marija Živković danas živi u Kotoru. Kada je čula za nevolju koja je zadesila zapadni deo Srbije, vratila se u rodni Pirot sa namerom da pomogne. Na koji način Marija pomaže? Znate kako, preto što sam dala garderobu, držala sam nekada butik, tako da su tu mnogi stvari i apsolutno nove sa etiketama, onda svoju, naravno, garderobu svoga sina, a onda sredstva za higijenu, to sam naravno kupovala i tako. Kako su ljudi u Kotoru doživjeli sve to kada su čuli? Kakvi su vaši utisci? Pa znate kako, da vam kažem, vaših je izuzetno potrebna situacija. Mnogi su pošli, Šabac, Obrenovac, svaka čast Crnogorcima. Ja sam vrlo, vrlo prijatno iznenađena s tim. Znači su saosećajni i doživljavaju našu nesreću? Kako da ne, kako da ne. Koliko ja, toliko i oni, apsolutno. Baš se ništa, nikakva razlika se ne primećuje. Pa mi smo jedan narod.